Hvala vam, drago deco, učitelji, nastavnici, vaspitači, direktor predškolske ustanove iz Dimitrova, direktor predškolske ustanove Pirot. Drago nam je što smo svi tu, što se za redom, to postaje tradicija, već četvrti put organizujemo konkurs povodom 5. juna, Međunarodnog dana zaštite životne sredine. I naša motivacija i naša sreća je kada vidimo najmlađe da su srećni, da su radosni i da u njih prepoznamo partnere za zaštitu životne sredine, da od njih prepoznamo motivacioni faktor koji motivišu svoje roditelje, koji motivišu deke, bake za očuvanje i zaštitu životne sredine. Pre svega hoću da se posle zahvalim i učiteljima i vaspitačima i organizatorima, direktorima predškolskih ustanova, osnovnih škola koje su uložili maksimalno angažovanje da ta naša aktivnost koju je pod patronatom grada Pirota, gradske uprave grada Pirota i gradonačelnika grada Pirota već postaje tradicija. Nadam se da sledeće godine, kada bude petu po redu ta tradicija i taj konkurs, proširimo sve te aktivnosti i da stvarno takva aktivnost nastavi dalje. Za nas je i za sve nas je zaštita životne sredine ne bitna nego ključna. Mi sve ostalo možda imamo i dobru učionicu i laptop i kompjuter, ali ako nemamo čist vazduh, čisto zemljište, čistu vodu, ništa nemamo. Zahvaljujem se i najmlađima i stvarno se radujem i ja sa mojim saradnicama kažem uvek sam srećan kada ih vidim ovde i kada nešto zajedno radimo i kada ti njihovi radovi ostanu. A hoću da kažem da pre par godina, mislim, preprošle godine, na nagradnom konkursu Magarence, Zelenko, znači to je već postao zaštitni znak regionalne sanitarne deponije Piro, tako da je to i vaš uspeh, ne znam koja je grupa bila iz predškolske ustanove iz Pirota, i vidite da poštujemo vaš rad, vaše razmišljanje i vaše ideje. Hoću da se zahvalim i mojim saradnicima što, kažem, u svim tim našim redovnim investicionim aktivnostima odvajaju vreme i mogućnosti, resursi i energiju da već mesec i po dana, kako organizujemo od početka konkursa do sada, bude uspešno realizovan taj konkurs. Hoću da se zahvalim i gospođi Maji Antić koja operativno je sprovela taj konkurs i koji stvarno sve nas raduje, i hoću normalno grad Pirot kao pokrovitelj te aktivnosti, koji pokriva te aktivnosti u svakom tom smislu, da izrazim svoju poštovanje i svoju zahvalnost. Nadam se da sledeće godine se družimo, svim dobitnicima nagrada u sve tri kategorije od srca čestitam, pokloni su adekvatni, znači svako neka svoj taj poklon iskoristi na svoj način i svoju maštu i želju koju ima, a obećavamo i sledeće godine da se družimo i obećavamo i sledeće godine da ponovo imamo tako lep dan kao danas. Hvala vam, hvala i gospođi Milici, pomoćniku gradonačelnika grada Pirota, što nam adekvatno od početka akcije pomaže u tom delu da ta akcija dobije taj karakter. I na kraju hoću, uvek kažem u svakoj našoj aktivnosti, za sve naše aktivnosti i za tu našu aktivnost ogromnu podršku i ogromnu sinergiju imamo od strane lokalnih i regionalnih medija koji adekvatno proprate u tom delu, koji adekvatno ocenjuju i promovišu sve te aktivnosti koje se tiču zaštite životne sredine. Hvala svima.